Da imamo jako interesantnog gosta kod nas u studiju, ljubav je u pitanju. Tako, Bojana? Tako je. A kada se muškarac zaljubi u ženu i žena u muškarca, koga oni zapravo vole i šta ih uopšte navelo na to da se zaljube? Pa ne znam, to bolje, najbolje, ajde kažemo, možda zna naš gost u studiju, Vlado Ilić. U pitanju je poredak ljubavi zapravo, o kom će vam on detaljno ispričati, direktno iz Nemačke. Noća ste došli, ili tako? Tako je. Hvala vam na gostovanju, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vama, dobro jutro svima. Dobro jutro i sa moje strane, koliko ta zaljubljenost traje? I uopšte, šta se desi kada prođe zaljubljenost i zašto prolazi? Zapravo ne znamo koliko traje, kod nekoga kraće, kod nekog duže, ali ono što je bitno to je da postoji uopšte. Da i danas još uvijek imamo zaljubljenost, da možemo uživati u tom, neko kaže to je otrov u telu, ali pozitivan otrov. Dakle, taj veliki, snažan osjećaj koji imamo, ali koji nas istovremeno zaslepljuje. Kad smo zaljubljeni, mi smo potpuno slepi, ne vidimo partnera, ne vidimo njega, nego vidimo svoju ideju o tome kakav bi on trebao da bude. Percepciju, da. Svoju percepciju, svoju projekciju onoga za čime čezne naša duša. Dakle, to ne možemo kognitivno da objasnimo, nije nam dostupno, ali uvek zapravo čeznemo da se ostvarimo u toj ljubavi i toga ima i u vašem naslovu. Dakle, vi se zovete Happy televizije, tako? Nažalost, to je, eto, taj preuzet engleski naziv, bolje bi bilo da se zove televizija, srećna televizija. To mi često i govorimo. I to je vrlo lepo što govorite, pošto nisam odavde, već ste rekli, pa mi nije poznato, ali je vrlo bitno da shvatimo i da se nosimo time, da znamo šta je to zapravo i da je ljubav vrlo usko vezana sa srećom. Dakle, mi se rođenjem suočavamo prvi put sa najvećim intenzitetom sreće koji naš organizam doživljava. Sve je u našem organizmu nekako upijeno, mi imamo tu informaciju i zašto se to dešava? Dakle, pri rađanju se oslobađaju hormoni sreće kod majke porodilje, koje naravno u uslovima kada su teški porođaji u klinikama, koji nisu prirodni uslovi porađanja, su na manjoj razini nego oni kada bi to radili u nekim prirodnim uslovima kod kuće, na primjer, ili u tako malo boljim uslovima, ima velike razlike, naravno. I onda se ti hormoni sreće kod deteta isto tako u rezonanci sa majkom razviju do te mere da se stvara prva zavisnost sa majkom. Kasnije u životu, u seksualnosti, kad odrastemo, mi se sećamo podsvesno. Dakle, mi to ne povezujemo jedno s drugim, ali se podsvesno sećamo tog trenutka velike sreće i čeznemo za njime. E sad, ako se desi da nam je možda manjkalo nešto u tom ranom detinjstvu ili manjkalo nekom od naših predaka, onda se dešava ponekad da ulazimo u strukturu tog manjka i u partnerstvu, to je najbolji način napretka, partnerstvo je najidealniji, najbolji način. Neko hoće da napreduje meditacijom, isto je svakako preporučujem da se meditacijom može napredovati, ali je najintenzivniji, najbrži način napretka zapravo partnerstvo. Kroz partnerstvo zapravo sve povezano, zapravo od samog rođenja. Moram da dodam samo, ako neko želi da postavi pitanje, doktor Iliću može da okrene naš dobro poznat broj. E sada, kada prestaje, šta se desi kada prestane ta zaljubljenost, ta inicijalna kapisla da se dvoje ljudi spoje? Ili da li ona uopšte prestaje ili mi samo imamo taj doživljaj da je prestaje? To možete uporediti sa dnevnim projektorom, dakle sa bimerom. Dakle, ona traje dokle god traje ta energija projektovanja. I dešava se u trenutku da nekad od danas do sutra to odjednom prestane, a nekada jenjava. Vi zamislite sada dvoje koji su se tako snažno zaljubili i svi im kažu, pa mi uopšte niste jedno za drugo, kako je otvorio oči, pogotovo majka sinu, kaže, sine, pa nemoj, molim te, ti si toliko pametan, ovakav i onakav, gde si tako našao. Ili tata kaže, ćeri moja, pa ti tako najlepša, gde si njega izabrala, znate sve te priče, a oni sve bliže jedno drugo, upravo tim reakcijama, onda i društvo počne da bude protiv tog, i dok su god svi protiv, oni ih guraju jedno. Kad ih puste malo,
da se prepuste jedno drugim, onda im dozvole da se zaista upoznaju. Jer sad to upoznavanje nekad traje duže, nekad kraće, nekad može biti jedan dan samo zaljubljenost, a nekad i duže, i kada prestane, onda dolazi do velikog razočarenja. Zato što onda ne vidimo više svoju projekciju, nego počinemo da vidimo pravu osobu, i to je najveći problem danas u partnerstvu, što se uglavnom ne vidimo. Mi gledamo jedni druge, ali ne vidimo, niti smo spremni da vidimo sami sebe. Dakle, kad se pogledamo u ogledalo, nije baš jednostavno suočiti se sa nekim svojim strukturama, i to pokušavamo da još više zatrpamo, zataškamo. I onda kad nam dođe takav partner koji nam služi kao ogledalo, koji nam ukazuje na naše, znači ono što nam se najmanje sviđa kod partnera, to je zapravo naša potisnuta emocija, neka naša struktura koju ne možemo zbog bola da vidimo u sebi, i pronađemo takvog partnera. Dakle, to su te dubinske relacije, to je čarobno partnerstvo. Znači, mi smo s partnerom vezani dinamikama koje nam nisu poznate, su u sistemu porodičnim vrlo bliske. I uvek nalazimo ono što potiskujemo. Naprimer, ako je otac alkoholičar, može se desiti da mi nećemo, da smo se zarekli, da vidimo kako je teško, kakve su posljedice teške, i da ne želimo biti alkoholičari, ne pijemo, i onda potisnemo taj alkoholizam oca koji živi u nama. Dakle, on nije rešen, on je samo potisnut. I pošto smo sebi dali obećanje, onda ćemo partnera naći koji će biti alkoholičar. Da nam signalizira upravo tu potisnutu dinamiku. Znači, uvek nešto, nekoga nešto, tražimo. Dakle, uvek je dragocen taj partner. I ako neko kaže, opet sam se pogrešno zaljubila, nema pogrešno zaljubljivanja. Svako je pravo, upravo je to što je potrebno našoj duši, da bi rasli, da bi zajedno mogli ići napred. Pomenuli ste terapiju Poredak ljubavi kojom se vi bavite. Šta je Poredak ljubavi? Ukoliko možemo onako u tri rečenice, nije baš jednostavno reći. Jasno mi je sve. Zamislite da imate jednu, dobro, vidim ovde da se bavite i zdravim načinom. To ćemo sad nastaviti. Zamislite da imate jednu sočnu srpsku jabuku koja je rasla, nije prskana, rasla kod vas u bašti, bez pesticida, bez ičega. Dobro, malo je kvrgava zbog toga, ali je ukusna, sočna. I zagrizete tu jabuku i počnu sokovi da vam se razlivaju po ustima. I sad ja treba da vam objasnim kako to, šta se dešava u vašim ustima, zbog čega. To je vrlo, vrlo teško, je li tako? Najjednostavnije je da zagrizite u jabuku i onda osetite to na delu. Zato je najbolje doći na predavanje ili na jedan seminar i osetiti. Dakle, radi se upravo o tim dinamikama ljubavi koje možemo osetiti na jednakom mestu, koje nam pomažu da prevaziđemo neke strukture iz prošlosti, koje nam stalno stoje na leđima, stalno nosimo neki tuđi teret, i poredkom ljubavi te energije iz prošlosti, iz našeg današnjeg života koje su u čvorištu, možemo da otčvorimo, da dozvolimo da energija ljubavi pre svega ponovo poteče. Mislim da ćemo nastaviti ovu priču. Definitivno. Sigurno, vidjet ćemo kad sledeći put dolazite iz Nemačke, tako da moramo produžiti. Ostanite svakako sa nama da probate posle ovo što spremamo, jako je zdravo.